Zdravo svima i dobrodošli u još jedan moj novi video. U ovom videu ću da pokušam nekako da porazgovaram sa vama, da sedimo i da pijemo kafu, što se kaže. Inače, uopšte nije lako pričati u kameru. Meni je lakše da napravim, na primjer, neku temu, da vam nešto zanimljivo, da vas, eto, mislim, i naučim ako niste znali ili da ste znali ili možda da kažete vi nešto i da me dopunite i tako dalje, vezano za Kanadu i život u Kanadi. Ali generalno sam htela da pokušam da napravim nekako ovako video. Kao što sam rekla, nije lako razgovarati u kameru. Meni je onako nekako, to su neki pratioci, neki ljudi koji su divni, zaista primetili, meni nekako otvorili oči da je mnogo lakše razgovarati sa nekim. Ono šta su oni rekli, prokomentarisali u komentarima, kao ja, bilo bi super za podcast. Meni je mnogo lakše da razgovaram sa nekim, da imam tu neku interakciju, neki taj povratni feedback, što se kaže, da, ok, ja kažem moje mišljenje, neko već meni uzvrati njegovo mišljenje i da to ima da je to neka vrsta konverzacije, ali ovo je neka vrsta monologa gde trebate da sednete i da pričate i to je nekako meni još uvek u nekoj comfort zoni, ne znam kako to da probam, ali ajde da probam ovo da nek bude neki prvi video gde ću da probam da izbacujem to jednomesečno, da eto kažem da nije ni vrsta ni vloga, gde vas vodim šta smo radili, zato što zaista onako kakav je moj život generalno, gde ja ne znam ni sama, iskreno vam kažem, ja stvarno ne znam kad ja postižem ovo da snimam. Zaista, snimati YouTube je zaista prevelika zalogaj za mene, pogotovo, mislim, mama 4 dece i ko nas zna, znači i Uroš i posao i sve živo što ide uz mamin posao, što se kaže. Tako da probam, pa da vidimo kako će ovo da prođe. Dešava se na našem kanalu da ne izbacimo videe kada bi trebalo da budu izbačeni videi, pošto mi smo prvo imali izbacivanje videa ponedeljkom, sredom i petkom, pa smo to promenili utorkom, četvrtkom i nedeljom, gde je meni to nekako malo lakše padalo. Nisam morala baš za vikend bukvalno da spremam taj ponedeljak i tako da u principu ovo je nekako okej, ali eto mi sad baš nismo izbacili video pre neki dan kada mi je nestalo struje. Taj moment je, eto sad ću da vam ispričam tu šta se desilo, znači nije toliko strašno koliko smo se samo mi stvarno onako uplašili. Iskreno kada vam nestane struje i kada ste nekako nemoćni, onda vam svašta prođe kroz glavu. Bilo je jako veliko nevreme ovde u Manitobi, gde nisam bila u Manitobi, bilo je i u Americi, svuda je bilo, mislim, bile su te neke kiše, ali ta kiša koja je bila je više praćena tolikom grmljavinom da ja kroz moju prozor u dnevnoj sobi to uopšte nisam primetila da deca su otišla da spavaju i samo u jednom trenutku dolaze deca i kao mama, nebo je narandžasto. Ja kažem daj, nisam ništa videla. Na našem prozoru kod dnevne sobe su 2-3 ogromna stabla koje zaista naprave veliki hlad i ja to ništa nisam videla. I vidim ja napolju da to daje jako duva vetar i da to seva nenormalno, ali ne čuju se gromovi. I ja sam u tom jednom trenutku videla kako je grom kada je udario, nije bilo belo svetlo, nego je bilo narandžasto, kao da je udarilo verovatno u nešto. I u tom trenutku počinje da treperi struje u stanu. Ja kažem, Marko, daj, gasi televizor i struje, kompjuter, sve živo, rekao, pošto non-stop struja se pali, gasi. I rekao, ajde, bolje mi da ugasimo za svaki slučaj, pa šta bude. I naravno u jednom trenutku nestaje potpuno struje u celom kvartu gde smo mi. Preko puta nas je neko imao struje, ti neki lokali, ali kada uđete na sajt, što bi se reklo kod nas elektrodistribucije, ili ovde se kaže Manitoba Hydro, njihova elektrodistribucija, sve je bilo, prvo nisam mogla ni da uđem, niti sam mogla da vidim taj neki update što se dešava, pošto se sajt navodno refreshuje
updateuje se svaki 5 minuta sa najnovijim informacijama. Videla sam da je cela Manitoba u crvenom, znači da su svi prijavili da nemaju struju i to se samo taj broj povećavao i povećavao, gde sam se iskreno ja uplašila. Naravno šta se dešava, mislim, meni kao resident manager u zgradi, odmah počinju stanari da zovu jao i šta se dešava, mislim, dok ja svakome pojedinačno objasnim šta se dešava, da nije ni do nas, da ne možemo ja čak i ne mogu ni da prijavim nestanak struje zato što nemam zvanično, nisam landlord, nisam vlasnik zgrade da mogu da prijavim konkretno da je cela zgrada u nestanku struje. Ali, mislim, oni su to već, vjerojatno, kako su ljudi okolo to prijavljivali, mi smo već bili u toj crvenoj zoni i zaista mi nije bilo svejedno, ne otvori frižider, ne znaš koliko će to dugo da traje. Tako da, nismo otvarali frižider. I hvala Bogu sve je bilo u redu. Mislim, imala sam komentare zaista da su neki ljudi govorili da nisu imali po 2-3 dana struje u Americi, da im je hrana otišla, što se kaže, u đubre, tako da uopšte nije sve jedno. Tako da, ali kada dođu takvi neki momenti, pomislite, jao, znaš, šta ako nema nekoliko dana struje, šta će da se desi? Meni iskreno, meni je sve vreme prolazi kroz glavu šta ću ja da radim s Urošem. Šta ću ja da radim s Urošem? Kad se on Uroš ujutru probudi, on nema internet, ne može da igra igricu. Mislim, ne mora to da bude odmah, ali on će u jednom trenutku to da traži. I onda je meni bilo, znači, a znam da imam već zakazano pokazivanje stanova, ljudi koji dolaze, zovu mene, non stop mi zvoni telefon, kako bih ljudi zvali i interesovali se za stan koji je trenutno za izdavanje, ja moram da ih zakažem, da im pokažem. Ne mogu tek tako da odem iz zgrade sa radnog mesta, što se kaže, da bi, evo, mene sad upravo neko zove da pita za stan, a mogu vam reći da je prošlo već 9 sati, ali ja ću da se javim čisto da vidite kako to izgleda. Hello, Anna speaking. I'm just calling about the two-bedroom, one-bath apartment. Yes. That's here. Is it still available? Just tell me for what month. I have a two-bedroom apartment available from August 1st, and I have an apartment available from October 1st. For August. For August. Okay, yeah, that apartment is 1,240, including just only heat and water. You need to open the hydroelectricity account, your own internet, and the parking will be $40 additional every month. And the laundry is on the site for everyone, coin operated. Okay, so my daughter and her friend, they both want to go to the $700 to the company. I'm not working in the leasing department. I'm just resident manager of the building. So you can apply online, the Unit C3, on their website. Okay, hold on. I'm just going to write this down. Okay, Unit 3? I can send you the link. Okay, perfect. That's Yes, great. And then yes. I was on this number. Yeah, because she's 19, they're 19, and then they've never done this before. Okay, but will they have a guarantor, for example, you? Yes. Okay, so then I will advise you to maybe go to are you in Winnipeg? Yes. Okay, I will maybe advise you to go to the office and apply there. So, Do you know where the office is? yes, I will send you the link from the company, and you will see the address there. And yes, but today is Friday, so you can go next week. They're working from 8:30 till 4:30. This Thursday. Yes, and you can ask that if you want to be their guarantor, they will give you the application form so you can fill it out, and that will be the best. Okay, perfect. Yes, because on the online application, they will just apply, and you don't have the guarantor form there. That's why. Yeah, that's true. Yes, Okay. Okay, sounds good. Thank not a you problem. So much. Not a problem. Okay. All right. Good night. Bye. Ja sam malo, vratno ću da ubrzam. Tako da, eto. Tako meni prolaze dani non stop na telefonu, non stop sa majstorima ako imaju neke popravke. Tako da, eto, to je što se toga tiče. I
Ja se probudim ujutru i hvala dragom Bogu, posle nekih sat vremena je struja došla. Tako da i čak su me zvali, to vam je kao alarm sistem, pošto je nestalo struje. Sama zgrada je povezana sa tim protivpožarnim sistemom i pošto je verovatno vezan na struju, njima je javio sistem da nešto nije u redu. Pretpostavljam da taj alarm sistem uopšte čak i nije ni u Manitobi, nego ko zna gde je locirana ta njihova kancelarija, glavna baza ili šta god. Oni su mene zvali u 2 ujutru, probudili me i kao dalje sve u redu, ne radi ovde nešto, sistem pokazuje, ja kažem nema struje, to se zove outrage, tako nešto. Tako da, eto, to je bilo to. Tako da, eto, u principu tako provodim, što se kaže, dane radeći, deca idu na bazen, onda popodne kad Marko dođe idemo na bazen, jer nam je bazen jako blizu. Onda, eto, mislim, u principu to. Nešto smo planirali da idemo možda još jedanput na neko kampovanje, pošto ovde oko Manitoba, mislim oko Winnipega ima sigurno, mislim ne sigurno, nego ima toliko tih kampova da nemam reči. Ja sam se oduševila, mi ne moramo čak ni idemo na nekoliko dana, jer nam je možda nekih sat, 2 od Winnipega, možemo da idemo na jedno veče, pa da probamo da vidimo kako će se to funkcioniše i zajedno sa psom i sa Urošem i znači, eto. Tako da, to nam je možda neki plan. Mislim, ne bih ni da vam previše pričam planove za budućnost, zato što se kaže da se ne izjalovi. Svašta tu nešto ima što se dešava, sve polako, sad ćemo, ok, ajmo ovo, prvo ovo, pa ono. Tako da, eto, to što se toga tiče, ja bih voljela da mi napišete, na primjer, u komentarima za sledeći video koji će da bude, eto, da pokušamo, ako ovo bude kako treba i ako se ovo vama dopada kao neka vrsta, eto, da kažemo, uz kafu sa mnom da provedete neko vreme, da eto ja podelim šta ima novo kod nas. Ja kažem, ovo je opet nekako više za naše pratioce i čak neko ko nas i prvi put gleda. Ako vam se ovako neki naš vibe sviđa, što se kaže, zapratite, pogledajte naše neke prethodne videe i tu smo. I ako ovo ako se ovakav tip videa vama dopada, ja sam ću da probam da vežbam, da pričam onako u kameru zajedno sa vama, da zamislim da ste svi vi tu i da, eto, pijemo kafu i da pričamo, eto, da probamo. Pokušat ću sad da vidim, da se setim još nečega, mislim, jer meni toliko dan je ispunjen, ja da vam ne mogu da opišem. Eto, ne znam šta da vam kažem. Ja sam, na primjer, juče sam imala priliku da razgovaram sa jednim od vas, što se kaže, pratiteljka. Zapratila nas je i na YouTube-u i na Instagramu i dolazi u Kanadu i poslala mi je poruku i kao daj da probam, možda vidim da li ćeš da odgovoriš. I mi smo juče pričale, ja ne sam ni da kažem koliko, neću vam reći koliko, ali je bilo jako, jako puno. To su bili sati u pitanju. I ja sam se s njom toliko raspričala i ja kažem, rekao, kad bih ja mogla samo sa vama ovako da pričam, to bi bilo fantastično. Jer ona pitala me neke informacije, onda sam se ja setila nekih stvari, kada smo došli, kako je to bilo. Pa ja kažem, možda bi, mislim, ja ne kažem kakav sam ja tip osobe. Ja ću da vam dam savjet. Takva sam prvenstveno ja. Ja ću vam dati savjet, ali ne želim da neko pomisli kao ne, tako moraš da uradiš. Tako mora i ne može drugačije. Ja nisam taj tip. Ja sam tip, ja ću ti predočiti moje neko mišljenje, moj neki savjet, pa na tebi je da li ćeš ti da ga uzmeš ili nećeš. Ili ćeš možda da uzmeš samo onaj deo koji se tebi odgovara, znači za tvoj život ili za tvoju svrhu, mislim, da li me razumete? Prolazi avion, verovatno, ne znam da li se čuje. Da. Tako da,
Ja sam uvek da rado pomognem. Takva sam, ne znam. To je meni nekako prirodno i ne tražim ništa za uzvrat. Može to nekako za nekoga greška, da je to i mana, meni je srce ispunjeno. Ja ako mogu nekome da pomognem ili da mu kažem ili da mu, ne znam kako da objasnim, ja sam srećna, ja sam nasmejana. Ja sam nekomu nešto, probala da, mislim, da li sam učinila, što se kaže. Tako da, to je to i naravno ne očekujem ništa za uzvrat. Prosto to je to. Dešavalo se meni čak u životu, čak i ovde u Kanadi, da sam ja bila nemoćna. Šta hoću tome da, mogu to isto da kažem, znači sad kad pričamo, pa sad dobila sam inspiraciju da kažem nešto. Uvijek sam ja bila ta koja sam pomagala drugima. I desio se taj moment u životu da sam bila prosto nemoćna. Nemoćna sam bila i financijski i svakako moguće, ne samo to, da su ljudi koji nisam ni očekivala, bez ikakve, da sam ja tražila, meni je bilo neprijatno, jer ja nisam navikla da primam. Ne znam kako da vam, ja sam taj tip, nisam navikla da primam, ja sam navikla da dajem. I to je kod mene prirodno. I onda kada sam ja primila nešto, da li je to bio poklon, gest, čak i, ne znam kako da objasnim, ja se osjećam nekako, nije nelagodno, zaista je, ne znam, možda bi trebalo da poradim na tome, šta vi mislite? Da li možda grešim što tako razmišljam, ali prosto nekako, takva sam. To je u principu to. Ja mislim da sam onako odužila ovaj video po meni za početak i za prvi put. Ja vas pozivam da za sve koji nas pratite ili da ste prvi put ovde, pišite mi. Zaista bih voljela da mi pišete šta konkretno, na primjer, mogu da vam podelim neko moje mišljenje, razmišljanje. Ja sam toliko nekih stvari, gledajući naš kanal od samog početka, sam započela i nekako nisam završila. Odnosno, tema sam započela, samo sam ih nekako krcnula i nisam ih izrekla do kraja. Sad, da li vas zanima nekako moj ugao kada sam ja došla u Kanadu, kako je to nekako bilo? Možda sam imam te videe gde sam ja tražila posao i tako dalje, ali to nekako po meni baš bilo samo gađanje u tu temu ili pokušat ću da nekako da kažem, pijem kafu s vama. I vi zajedno sa mnom, da odgovarate da pišete, pa onda ćemo te komentare da prenesemo i u sledeći video, gde ću uzeti i čitati vaše komentare i odgovarati odmah na njih. Nekako mislim da bi to bilo po meni super i ja mislim da bi to već bilo nekako bi me postaklo mnogo više i bolje da pričam sa vama. Tako da, ja mislim da ovaj video je, kao što vidite, u cugu. Nema editovanja, nekako će čak i meni da bude malo lakše, da prosto samo ga upakujem i da ga pustim. Onaj deo sa razgovorom ću vam sigurno malo ubrzati, pošto je to malo duže potrajalo, ali like, share and subscribe, hype, i vidimo se u nekim našim novim avanturama, nekim našim novim vlogovima, događajima. Biće nešto malo sa Zusom, sa našim psom najverovatnije, svašta nešto, tako da malo sam vam rekla šta će da bude u nekim sledećim videima i samo da nagovorimo Marka. Mislim, on čita komentare i znate da ih ja najviše odgovaram na komentare, ali probajte i Marka malo da postaknete da vam ispriča taj famozni sudar što je on imao. Tako da to ne bi bilo loše, ja bih više voljela da on to vama ispriča nego ja. Mislim, nije ništa sad strašno, mogu i ja da vam ispričam, ali nekako bi više voljela da to on uradi i da vam ispriča šta je tu sve bilo i
eto, u kom smo sosu sada. Tako da, eto, do sledećeg puta. Ljubi vas Ana. Ćao. Srpski koreni Canadian life, like, share, subscribe.